Osim Noleta, koji ti je pretpostavljam glavni favorit za osvajanje Wimbledona, koga još vidiš kao potencijalne favorite za titulu? Pa ja bih stavio njih četvoricu. To je, naravno, Novog Đokovića na prvom mestu, Nadal na drugom, pošto vidim da te povrede se sankcionišu kako oni hoće. Treći je Mateo Berrettini koji igra izvanredno, koji je dobio i Filipa sad u Queensu u finalu, koji stvarno igra dobro i ima igru za travu, ima jako dobar servis, ima ubitačan forehand. Mislim da je tu Hurkač. Hurkač je jedan od ozbiljnijih igrača, pogotovo na travi, jer mislim da ti njegovi udarci i taj servis i to sve, on može da dogura daleko. I može da iznenadi. Tako da njih četvoricu bi onako izdvojio. Naravno, ne mogu da tu i Basilašvili koji igra jako dobro na travi, tu je, mislim, sad ne bi da izvajam Ruda ili ne znam koga, oni nisu baš za travu, ali kažem, ovu prvu četvoricu bi izdvojio. Iskreno se nadam da će Đoković da osvoji Wimbledon, ali sa ovim Nadalom se nikad ne zna. Ja ne znam šta se tu dešava, šta se radi, da li je povređen, da li nije, da li je tu neki doping, da li je tu neka nedozvoljena sredstva, kakve su to injekcije, šta je to. Stvarno, mislim, ja sam sportski radnik i toliko sam u tenisu, ali stvarno ne mogu da razumem da neko, pored takvih povreda, da tako igra i da tako skače i da posle ide na štake i da on opet skače, ništa mi tu nije jasno.